Da je vreme za novi pristup partnera unutar dijaloga Beograda i Prištine, mišljenja je zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriel Escobar. U razgovoru za Glas Amerike precizirao je da nakon još jednog kraha u razgovorima dve strane, pristup treba da menja strana koja deluje po principu uzmi ili ostavi. Konkretno mislim na vladu Kosova. Jasno im je šta su njihove obaveze i mislim da je izjava Borelja bila veoma jasna. Srbiju nastavljamo da ohrabrujemo da bude konstruktivna i strpljiva. Od nje nastavljamo da tražimo da ne čini ništa što doprinosi destabilizaciji Kosova. Moramo da nastavimo da radimo na dijalogu. Nema alternative za region. Ove reči ohrabruju poziciju Srbije, poručuje politikolog Zoran Milosavljević. Naša pozicija je izuzetno dobra. Izuzetno dobro dešavanje u ovom trenutku zarad rešenja našeg gorućeg pitanja u našoj južnoj pokreni i smatram da je ovo neka vrsta, ja bih rekao, konačnog obraćanja i konačnog upućivanja tako velikog apela svima da shvate ozbiljnost i krhotinu ove situacije. Ja očekujem i od Evropske unije i od Amerike da pooštre kaznene mere prema Kurtiju, da, na primer, suspenduju viznu liberalizaciju od 2024. godine i nateraju Kurtija da sprovede sve one sporazume koje je prihvatio i formira konačno zajednicu srpskih opština. Američki ambasador u Beogradu, Christopher Hill, rekao je da Sjedinjene Američke Države ne znaju puno detalja o jučerašnjem hapšenju trojice Srba na Kosovu i Metohiji, ali i da dijalog nema alternativu. Mi ne znamo detalje. Verujem da je ovo moguće brzo rešiti i želao bih da se više razgovara o kooperaciji, a manje o hapšenjima. Iz Prištine stiže i poruka američkog ambasadora u tom gradu, Jeffrija Hoveniera, da Kosovo treba da krene napred sa formiranjem zajednice opština sa srpskom većinom i to bi, po njegovim rečima, trebalo da bude među prvim koracima.